kad ste pomenuli zakonopravilo. Mi smo svi u školi i na fakultetu učili krmčija. Umesto da smo koristili izraz zakonopravilo koga je Sava iskoristio i tekst vam počinje, je li tako, s Božjom pomoću počinje nomokanon koji se na srpskom jeziku kaže zakonopravilo. Jasno vam kaže da je doslovno preveo nomos je grčki zakon, kanon je pravilo, znači zakonopravilo. A mi smo posle prihvatili tu iskvarenu grčku reč krmčija od Kormčaja knjiga, jel, Krmanoševa knjiga, i mi smo učili u školi krmčija, a izraz zakonopravilo se uopšte nije spominjao. Zašto? Ja ne znam. Dobro, on je afirmisan proteklih Jeste, proteklih je, zahvaljujući gospodinu Miodragu Petroviću, koji je uložio ogroman trud da izda zakonopravilo i prevede ga na savremeni jezik i zaista napravi jedno uzorno izdanje, na čemu mu svaka čast.